Ja sam sa 19 godina imala javni obračun sa najopasnijim likom, ubicom i šta je već. Niko nije smeo da pisne. On je morao da bude najveći nacionalni heroj. Ceca je morala da bude najveća majka svih nacija. Niko nije smeo da pisne. A kamo li da me uzme u zaštitu? Čovek me je razvaljivao u novinama. Nije se bavio svojim kriminalom, nego se bavio jednom klikom od 19 godina. I nebitno, sedim sa velikim stomakom, držim te novine u rukama. Izašao je tekst, citiram, skakao sam Karleuši po sisama. Preko cele naslovne strane, tu rečenicu je izgovorio jedan kriminalac, Kristijan Vujović. Ja se sad tresem kada pričam o tome. Je sretnoš Ivana Ivanovića nekad negde? Jednom se krije iza nekog stuba na aerodromu. Kada me je video, pa se sakrije iza stuba, pa je tvitao uplašen čovjek. Ja kad bi on meni prišao ovako... Šta bi mu rekao? Ja bih ga prebila.